izvinjam pre svega svim građanima zato što smo došli do te situacije da zaista imamo stabilno vodosnabdevanje, da je Evropska unija uložila 20 miliona dinara u rekonstrukciju bunara i svi bunari na izvorištima u Smederevskoj Palanci rade. Problem je, kao što ste rekli, sa fabrikom vode, novom fabrikom vode koja već u februaru treba da startuje ili martu. To znači da će, kao što smo obećali, ceo grad imati konstantno vode, neće više biti nikakvih problema sa vodosnabdevanjem. Naravno da je sada problem pre svega zato što se postojeća fabrika vode koja je izgrađena priključuje na stari cevovod, to jest na cevovod koji se koristi, koji građani Smederevske Palanke koriste. Najveći problem je što u projektu stoji da se cev nalazi tu, cev se uopšte ne nalazi tu, nego 50 ili 100 metara dole, ljudi prokopaju, ne mogu da vrate to na vreme i moram da napomenem da nijedno preduzeće, niti lokalna samouprava, niti bilo ko iz Smederevske Palanke ima veze sa izvođačem radova. Gledao sam juče neku smešnu konferenciju Tri žalosne sove koji vode Srpsku naprednu stranku pod đavolovim patronatom i zazanje, koji su dobro pročitali, pošto ne mogu sami svoje glave ništa da kažu, kako je neko ukrao pare i kako, mislim, puna su usta toj Srpskoj naprednoj stranci o krađi. Ja moram pre svega zarad građana Smederevske Palanke, pošto oni su jedini kojima položem račune, da kažem da nikakav novac Smederevska Palanka nema ni od fabrike vode, niti od revitalizacije tih bunara koji su zamenjeni, niti od jednog projekta koji je opština Smederevska Palanka dobila od Evropske unije. To prosto Evropska unija raspisuje tender. Direktni ponuđači, izvođači radova koji se javljaju se direktno Evropskoj uniji. Evropska unija odabere sa svojom komisijom, čak mi ne dajemo ni komisiju, ni jedna opština, ne samo mi, ne dajemo ni jednog člana komisije i oni izvođača koga izaberu na osnovu dnevnika rada, kada završe jednu deonicu, dobiju direktno sredstvo na svoj račun. Ta sredstva niti idu na račun opštine Smederevska Palanka, tako da moram da odgovorim naravno na te insinuacije i te laži koje smo juče videli o Tri žalosne sove iz Srpske napredne stranke. Još jednom se zaista izvinjavam građanima Smederevske Palanke. Ja sam i u subotu i u nedelju i ponedeljak bio i sa direktorom Morave i sa direktorom vodovoda non stop na vezi i bukvalno su radnici vodovoda išli obilazili trasu od nekoliko kilometara kako bi pešice na licu mesta našli te cevi kako bismo imali vode. Veliki problem je kada stigne ta voda, ona ne može odmah da se uključi zato što mi možemo da pustimo vodu u vodovod koji ima do 50 jedinica mutnoće, a nama stiže voda iz Crnuča sa 170 jedinica mutnoće. Ako su Tri žalosne sove iz Srpske napredne stranke spremne, neka oni dođu pa da puste građanima vodu, to niko ko je odgovoran i normalan neće da uradi, da pusti sa 170 jedinica mutnoće vodu građanima, da se, ne daj Bože, nešto desi, to pre svega nije dozvoljeno, tako da ta voda mora da se preradi i to iziskuje dovoljno vremena. Malo pre sam bio sa direktorom vodovoda i očekujemo da će današnji dan biti poslednji dan sa restrikcijama. Mi imamo privatnu firmu koja ne polaže račune nama, ne polaže ni opštini Velika Plana, već polaže račune Evropskoj uniji. Znate kako, mi smo zaista digli ono sve na noge što se kaže, pre svega zato što je u ponedeljak bila i slava i zato što ljudi spremaju slavu, nemaju vode i određeni delovi su bili baš dosta ugroženi sa vodom, poslali smo cisterne, odradili smo sve što je moguće, ali prosto te nove cevi i ta nova fabrika vode se mora priključiti kad tad, da li je to danas, da li za 6 meseci, mnoge bolje da to uradimo sada nego da se to radi u letnjem vremenskom periodu, mora se priključiti na tu staru, to je postojeću vodovnu mrežu koju mi koristimo danas. Kao što sam rekao, očekujemo da se danas ili sutra i definitivno završi sa tim restrikcijama i da se svo to puštanje u rad preko nove fabrike vode završi. Evo, rekli ste da nova fabrika vode bi trebala da bude u funkciji u prvom kvartalu sledeće godine. Kakve su vaše očekivanje i kakve su vaše procene? Hoće li to tako i zaživeti? Pa nema moje procene. To je po projektu urađeno da Smederevska Palanka i Velika Plana dobiju 200 sekundnih litara. Sa 100 sekundnih litara koliko treba da pripadne nama, mi možemo da snabdemo i sva sela vodom, a kamoli samo grad. Nama je i kada su letnji meseci u pitanju potrebno nekih 15 do 20 maksimum sekundnih litara da bismo mogli sve te kapacitete da podmirimo sa postojećom infrastrukturnom vodovodnom mrežom. Međutim, mi ne moramo da dobijemo 100 koliko je u projektu, neka dobijemo i 50 sekundnih litara, znači imat ćemo sigurno
konstantno vodosnabdevanje, tu neće biti nikakvih problema. Mi smo i sada zaista se zahvaljujemo Evropskoj uniji dobili sa revitalizacijom ovih bunara i još se ovom prilikom rade jedan bunar. Dobili smo dovoljno kapaciteta vode. Međutim, ovo su, ajde da kažemo, ove viša sila, ovo je moralo da se odradi. Ljudi koji su to odradili nisu to odradili baš najbolje i zbog toga smo izgubili. To je trebalo da bude dnevno po 2 sata restrikcije 4 ili 5 dana kako bi oni uključivali svakog dana određene deonice na staru vodovodnu mrežu koja sada funkcioniše. Međutim, pukle su određene cevi, to su zaista ogromne cevi s određenim velikim kapacitetima i dok se skroz nije vodovod ispraznio, ljudi nisu mogli da počnu da rade. Ne možete nekog terati da radi kada je ogroman pritisak vode, kako da uđe tu, da priđe i tako dalje. Tako da su to zaista tehnički veliki problemi. Ljudi koji se razumiju tu znaju to mnogo bolje da objasne, ali prosto da kažemo da ne možemo sada da optužimo nikoga da je neko zbog nekog ugasio vodu. Dobio sam juče jedno pitanje na koje ću naravno sa zadovoljstvom odgovoriti. Glasilo je da ima vode, ali da neko namerno ne pušta vodu građanima Smederevske Palanke. Ja samo moram da se distanciram da nismo mi Srpska napredna stranka i đavo i zazvanje i ovo tročlano žalosno veće, da građanima Smederevske Palanke isključujemo vodu, da smenimo direktora u odeljenju za poljoprivredu u ministarstvu, zato što je Smederevskoj Palanci našoj dao projekat komasacije od koga svi građani imaju koriste. Mi, naravno, se tim besmislenim stvarima ne bavimo i nikada se nismo bavili. Zaista je apsurdno i besmisleno da odgovaram na te optužbe. Zamislite te radnike koji rade u vodu da kao sada ima dovoljno kapaciteta vode, a da mi zbog nekog razloga nećemo našim građanima da pustimo vodu. Pa to zaista je besmisleno. Da nam nisu ugasili struju, ja bih pomislio da ni Srpska napredna stranka to ne može da uradi, ali su oni dokazali da mogu da rade protiv interesa naših građana, tako da sumiramo, od sutra ne bi trebalo, ili od danas, ajde da kažemo, od danas, ajde da pomirimo za sutra, da ne bude da sam nešto obećao, ne bi trebalo da budu restrikcija i trebalo bi sve to da se vrati u prvobitno stanje.